ženu u ramena. Može. Jedan, pusti je. Dva, tri, još jedan. Dobar. Idemo tri komade. Po pravcu. Opa. Dobar, ja ću odrast. Može odmah, sekund. Opa. Dobro. O golmanu Šoškiću svi su jednodušni. On je uzor sportske discipline. U ostalom, to dovoljno jasno govori ovaj njegov trening. Idemo na zgibove. Dva, tri, četiri, još jedan. Hop! Dobar. Može. Ja ću odrasti uvek okret desno, tamo na onu stranu, tri komada. Može. Ko je sad ovo? Novi Šoškić je trener. Ali ne, to je naš mali prijatelj Mile. Hajde, visok kara. Pa oni niš. Vi se mi dajte, ja mogu izvora skoči. Da skoči se, draga. Pazi. Kreni. Kreni. Kreni sad odmah, ove. Tako je. Samo lepo se vrati, polagano. Idemo. Koja? Joj. Tu me laka lopta. Idemo. Koja, šole? Vi. Bravo. Opet izađi. Bravo. Opet. Evo Šole u pet udarca, tri gola za limunadu. Kreni. Bravo. Idemo. Baci u branio. Evo još dva udarca. Kreni. Idemo. To je od pet udarca nijedan. Baci nam dobar šut. Odvoli se malo. Pazi, kad dam znak, idemo, idemo, pazi. Tako je, fino. Što ne, ako ovako u čile ubraniš, nema gola. Kreni, tako, ali ipak je važno u nedelju, a poslije ćemo vidjeti za čile. Kreni. Ako protiv Zvezde ovako braniš, bit će odlično. Neću da postanem golman. Kreni! Dobre, idemo još malo. Dobro je bilo ovo, odlično. Idemo. Tako je. Tako. Idemo van. Tako je. Važno je da reaguješ. Nije važno sad da uvatiš loptu. Idemo. Tako. Dobro je, boli se. Malo je lakše. Malo se lakše. Nisam i najkoj srce nove. Još dve ti lopte. Kreći. Idemo.